Evo nas sada iza Foče, na putu ka Tjentištu, uzak profil puta i jedna situacija. Naša mala grupa ima 5 članova, prvi je i dalje neraspoložen da vozi i onda smo ovde na po 4-5 metara jedan od drugoga. Ovde put krivuda, čas levo, čas desno, tako da je ovo pogodno za one koji voze motor i one koji bi malo da isprobaju svoje veštine manevrisanja. Evo, poredak se malo promenio jer imamo jednog domaćeg igrača u golfu. A svi ostali su s drugih strana. Šta ste se uplašili? Bože, ti pomozi ljudima. Imate procenu. Ama tako. A verujem da ste glavni za selekciju i za vođenje politike. Ovaj dobri čovjek što vodi ovu kolonu bi trebao da uzme jednu malu pauzu, da se odmori, da bi se ova situacija razrešila. Sad osim krivina imamo i uspon koji recimo ovaj motor guši treću i na 40, tako da je najbolja druga 40. Aha! Naša grupa se
puno uvećala. Pridružio nam se jedan Peugeot beogradski. Tako da imamo celu postavu sa strane. Gušimo motor. Sada smo se popeli uz ovaj uspon. Pa je još i pravac. Sada ćemo vjerojatno ići malo nizbrdo. Dalje blagi uspon. Ove krivine utiču na statiku ove moje kamere. I sada imamo veliku prepreku. Šleper. Tako da ovdje je situacija zapečaćena.